Da ga jebe. To su moji žajgeri. Kasne. Sad ćemo najprije s vama razgovarati. Uzmete ovu posljednu slop da vas vidi kako radite, pa ćemo dan pet raditi. Ja da radim. Jer ću, daj mu samo molim te. Hajde da vidimo starog trska. Pa ne znam ja. A, da. Jebe me ova ruka, ha? Ovdje ti je najveće, sad više ovaj ne piše ništa, sam te još nešto da kažem, ali sad već neće da kažem ništa. Aj, istaraj ga vam. Kurje, pa ću mi sam nekako. Da, da, sjećam se ja. Uvek me nađete to. Ne možete mi meni pomoći. Ne samo meni. Aj, nazad. Nazad, ja. Nazad, nazad.
završimo, idemo, samo da završimo ovdje. Po tu vagu, kako da, dobro? Ajde, ajde, može. Aha, to da vam pokažem kako? Mhm. Da, da. Ajte, molim vas.